Olivia Marley još uvek ima koliko hoćete. Dakle, nije nam pisala nikad, ali evo sada je napisala nekoliko reči i naravno svoju željicu. Šta mislite, šta je poželjela da čuje? Pa normalno, Livy, Olivia Newton-John i Srčani udar ili ti napad. Pa onda, Žuža, jedan večeras neko sentimentalno raspoložen, onda sam to ja, a Dragana škripi. Tako mi je sve nekako, kaže ona, ni sama ne znam kako, malo čudno, više tužno i nikako. Čak i zvuci mojih omiljenih melodija odzvanjaju nekako tužno u praznoj sobi, pogled na Olivine postere, pa onda gubljenje koncentracije pri pogledu na famoznog francuskog glumca Pjera Kosoa i pogledi na 1000 razbacanih crteža malog smešnog Snupija na mom stolu, sve me to rastužuje i tera me da razmišljam o nečemu što sad postoji, a čega jednom neće biti. Da li su u pitanju famozne 16. ili nešto 10. nije ni važno. Ovaj list hartije istrgnut je iz mog dnevnika, to sigurno niste znali. Taj moj dnevnik je jedna mala, plava sveska sa debelim koricama. U njemu jedna ispresovana ljubičica, oleander, uspomena sa mora, detelina sa 4 lista, gomila nekih slika, datuma, karte za bioskop, reči pesama, stihovi. Žalim tu svesku koja toliko trpi i volim tu svesku zato što mi pomaže u trenucima kao što je ovaj da pobegnem od stvarnosti u neki svoj svet. Da li ste se vi nekada osjećali tako glupo i neodređeno? Ili je to karakteristično samo za takve sanjalice kao što sam ja? Pa svi smo imali 16 godina, kažemo mi. Recite mi, jel da ste i vi nekad maštali o nečemu? Maštali mnogo i onda se isto toliko razočarali kad ste primetili da sve što ste zamišljali nije stvarnost, već samo vaša mašta. To mi se često puta desilo. Tada sam ljuta na sebe i dreknem u očajanju. Hej, ti tamo gore silazi sa tih glupih oblaka i posmatraj svet realno, kao i svi ostali. Ali čabar, tamo gore je tako lepo. Ili da niste navikli na ovakva pisma od mene? Već sam vam rekla da se užasno osjećam i zato nemojte da se ljutite zbog kilometraža ovog pisma. I još nešto. Znate li i vi onu otrcanu temu koja uvek iskrade suzu? Ta otrcana tema sa refrenom Dreams are my reality, ali mi ne smemo da čitamo to na stranom jeziku, a da prevodimo dugo bi trajalo. Iskrade suzu samo ponekad ta tema, jeli? Kad sam u raspoloženju, još gorem od ovog, i uvijek me podsjeti na nešto, ni sama ne znam šta, ali u svakom slučaju nešto lepo, nedodirivo i previše nežno, da bi moglo da opstane u ovoj stvarnosti. Pa hoćete li mi pustiti Richarda Sandersona i stvarnost? Molim vas. I u ime ove tihe noći koja je tako nešto sentimentalno, momentalno, veoma potrebno. Jel da hoćete? Aha, voli vas uvek samo vaša Ellie. I kaže neko ko se...